Kao što je Darko već rekao, u studiju su naše drage, slatke, male balerinice, što je i san mnogih devojčica. San mnogih devojčica jeste da jednog dana kad porastu postanu balerine. Devojčice mogu da krenu da uče balet već sa 4-5 godina, što je dobra uvertira za kasniju, ozbiljniju igru. U školicama devojčice su angažovane u predstavama, oblače svoje prve kostime, obuvaju baletanke, slušaju lepu muziku i što je veoma važno, druže se. Tako je. Drina, bili ste nam već u gostima, o devojčicama dosta znamo. Upravo s ovim devojčicama. Šta ima novo? Pa ima novo to da se spremamo za jedan lep koncert. Naime, bliže nam se 29. april, Međunarodni dan igre, pa ćemo ga obeležiti kako je to i dolikuje. Imaćemo jedan lep koncert u Zvezdara teatru. To je ono što je novo. To će biti više kao javni čas, jer one, kao što vidite, su male. Imaju od 4 do 6 godina. Ne mogu još da budu samljeni na sceni, ali bit će tu i numera i uopšte roditeljima i svim onim zainteresovanim ćemo ovako da pokažemo kako otprilike izgleda jedan naš čas. Tako da, eto, to je ono na čemu radimo. Šta se sve uči od malih nogu kada je balet u pitanju? Pa, što se tiče baleta, kada su one ovako male, one ne mogu baš toliko da uče. One ne mogu da uče ono što mi radimo svakodnevno na vežbanom Narodnom pozorištu i što radimo u baletskoj školi, jer su dosta male, ali može da im se pravi osnova, ono što ste vi rekli u najavi, da kroz tu neku igru i kroz koreografiju i kroz numere uče neku osnovu, odnosno da uče da slušaju muziku, da tako kažem, da se socijalizuju, jer naravno tu igraju i da nauče da uče muziku, da slušaju muziku, jer nekako, nažalost, sva deca, mislim, nisu muzikalne, nismo mi svi muzikalni, tako, ali ima i dosta balerina koji nisu baš i baletskih igrača koji nisu muzikalni, ali nauče da slušaju taj ritam i nauče šta je pravilno i na koji takt i koju muziku treba određeni pokret da nauče. A i ono što je dobro, imamo veliki problem, ja sam više doslovna sa tim, ali zaista dosta deca, nažalost, imaju ta stopalca koja malo idu na unutra. To može da se koriguje i mogu da nauče i da hodaju. A kičma, Drina? Pa i kičma, jeste, pa i taj stav baletski položaj, kako da kažem, i nožice se formiraju, mišići, tako da sve to naravno utiče, evo, Tija pokazuje nešto što mi stalno vežbamo, dobro je naučila. Koliko puta, kad već rekao ste vežbe, devojčice u ovom uzrastu 4-5 godina mogu da nedeljno vežbaju? Pa mi vežbamo 2 puta nedeljno. To je ono što je okej i što se praktikuje u ovom uzrastu i po 45 minuta to je onako, da tako kažem, neko vreme koje je neko optimalno vreme koje vi njima možete da zadržite pažnju, jeste, i koje je sasvim onako okej za ovaj uzrast. Znači 2 puta nedeljno po 45 minuta za ovaj uzrast je... Dobro, ima još jedan benefit koji one još sada ne osjećaju, a to je upravo ovo. Sad su na televiziji. Ja, osjećaju one i tekako one znaju. Ovo su neke nove devojčice, baš njih dve su nove, ali one vole i tekako idu na televiziju. Ne, mislio sam da zaista da je i to dragoceno, kažem, koliko god da su nesvesne, opet je sada za njih ovo prirodno. Jeste, to je nastup i one sad već stalno pitaju, ja, Drino, pa nisam dugo išla na televiziju. Kako sam, nisam te jedno vreme grlio i šta sam uradila da vidim? Dalija. Kaže, grli me molim. To je moja stara drugarica. Ne, vole da idu na nastupe i stalno kad nešto nas dugo nema na televiziju, me pitaju, pa Drino, nismo dugo išli na televiziju, moramo da idemo, da imamo neki nastup i koncerti, ali mislim, mi umetnici nekako živimo za publiku, jel tako, za predstave. I mi, mislim, ako vežbate, a nemate predstave, mislim, zbog čega onda vežbate, tako da je to, eto, tako i za decu, ali boga mi, kad ih naviknete na to, onda morate taj neki ritam i da održavate. Tako da, eto, trudimo se. Sad smo ovdje sa PR-om naši balerinice, kako beše Darija? Dalija, kaži. Dalija, spusti ručicu, Dalija. Pusti ručicu. Nogice na prstiće, kako idu banaline. Kako si dobro, prvo te pitam? Jesi? Jesam. Je ti lepo ovdje u studiju? Da. Pored Čikadara je baš super, a? A kaži mi, koliko ti dugo treniraš? Pa da li je od početka? Od početka? Od početka. Ima jedno 2-3 godine da smo počeli, tako da je Dalija baš od početka sa nama i Dalija i Teodora pored nje. A šta najviše voliš da igraš? Koju pesmicu? Ili koju igricu? Ili kako već to zovete? Muziku na kojoj radimo koreografiju. Koju najviše voliš? Koju najviše volite muziku, numeru kad radimo?
Koju? Jelenu Tomašević ili... Jelenu Tomašević. Je li to? Jelenu Tomašević. Pa to ćemo onda danas i da vam izvedemo. Eto, izabrali. Deca su odlučili da od dela govore, neće pričaju šta se, sad će oni da nam odigraju. Evo i Petra je došla kod vas, a ona crta, možda crta neku balerinu, ne znam. Sad ćemo da vidimo. Balerinu i baletskog igrača, neki par i neki duet, ne znam. Dobro, Vidjet ćemo. ajde sad da bude da nekog nismo protežirali, Tako je. glasno ovako od reda da svako kaže svoje ime. Kako se zoveš? Ana. Dalje? Tada. Kako? Dalje, Tara. Tara. Tara? Iva. Iva, nemoj tako glasno, molim te. Teodora. Teodora, ti? Teodora. I ti si Teodora, a ti kako se zoveš? Petra. Ti si Petra, tako je, i? Tija. Ti je. To društvo, sad najavljeno. Sve smo upoznali. Ovo je samo jedan deo devojčica koje idu, odnosno sa kojima ja radim i učim ih, eto te, da tako kažem, čarima baleta. Evo da... Ajde, Dajana, pridruži se. Nemate patikice za Dajanu, nemate? Pa nismo ovoga ponovno. puta, nisam ovoga puta, ali neki drugi put može Pa dobro, može pa sve i devojčice, ja sam bosa. vaš, hvala. Nema veze. Mogu Možete i bosi. Hvala na razgovoru, sve najbolje povodom Tako ovih je. planiranih stvarčica i dođete nam opet. Hvala vam. Vjetnam. da ga pogledam.